Kaže, ovo se ne važi, a to nisi trebao kažeš. Prema tome, ovo je cirkus. Čovjek je priznao to u sudu. I mi imamo jedan besplatan cirkus. Ali on u sudu je priznao krivično delo. Pa to imamo, ali u cirkusu učestvuje i sud. U cirkusu. Cirkuska zabava traje. Šatra je razapeta nad Srbijom. Jedan veliki cirkus tu. I mi sad tu učestvujemo i glumimo neke. Ja ne znam sad, evo, slušam da se budžet drastično povećava za narednu godinu, pa one tamo, ne znam, 25. će bude čudo od budžeta. A koje su to firme koje povećavaju budžet? Povećanje minimalca će da uništi mnoge firme. Ljudi od nameta ne može više da žive. Od agencija, od svega, od kontrola, od... Danas imate toliko administracije. Čuli, verujete, ja slučajno gledam neke račune kad dolaze. Pola računa ne može da istumači niko. Pazite, jeste naš kilovat struje jeftin. Ali šta znači to angažovana snaga? Angažovana snaga je nekad veća od potrošnje struje. Znači, ako u projektu onaj napiše da vama treba toliko i toliko struje, a vi danas ne radite, nemate. Ja sam pitao jedno za jedan objekat, pa dobro, kako ja mogu to da smanjim? Kaže, ja porušite objekat. Rekao, hvala, do vidjenja. Da li verujete? Ja savjetujem deci, ajde da napravite solarni park, to je budućnost i tako da. I mi stvarno krenemo u tu priču i napravimo solarni park. I lep solarni park, ovako. I svi se angažujemo i uradimo. Pre mi napravimo izvođači i dođe distribucija i uključi i pusti struju i sve, sve bude gotovo. Nego dva papira koja se treba dodao u EPS da se stavi na sajt. Nismo znali da treba da EPS objavi da se proizvođači struje na sajtu. I ako on to ne objavi, ne važi se ništa. Sve što ste ubacili, nula. Mora platiti. Kao da ste kupili, a ne proizveli. I ja kažem, s ovih 15 megavata šta da radimo, što je ubačeno? Pa ništa. To se ne važi. Kad izgledate na sajtu, od onda se važi. A ja pitam, pa dobro što niste objavili. Ako ste vi, nemam ja ključ od trafostanice, ne mogu ja da otključam i da se uključim sam. To dođu ljudi i kažu, uplatite taksu, to košta 460.000 dinara, da dođu naši ljudi, ima agencija koja to radi, uplatite, a oni napišu, dok ne izvršite uplatu, ne dolazim. Oni uplate, prime uplatu i dođu i to završe. I sad vama kaže, neko to ne važi. Ja pitam, pa što ne važi? Pa taj što vodi to, on je bio na odmoru, bio ne znam gde, bio ovamo, znate. Pa ljudi, mi kažemo uvozimo struju, ajde svi da utrošimo sve moguće što imamo, da napravimo što više struje, da jednostavno budemo nezavisni, da je sreće, da proizvodimo stotine megavata, da uključimo privat. Šta nas košta, evo sunca, kad ima letos i malo sunca, koliko hoćete, pravimo struju. Ali administracija kaže ne može tako. I oni što uvoze struju, treba i oni da žive. Koliko oni, tak se uzimaju, su najbogatiji tajkuni u zemlji. E sad, ako vi svi počnete proizvoditi struju, njima će da smanjite posao. Znači, nije baš to tako. Prema tome... Kad smo kod struje, samo da nađem, postoji jedan momak koji ima 27 godina i zaradio je na očitavanju strujomera 100 miliona evra. Pre toga imao nekoliko tuča, po gradu, gore u Novom Sadu, zaradio je 100 miliona evra Marko Bosanac, zvani Boski. Kako vi to vidite, ove nove uspešne SNS biznismene, 100 miliona evra za godinu dana, zvanično od Elektroprivrede Srbije, i oni su trebali da rade to, da očitavaju brojila, međutim, izgleda da oni čak ni to nisu radili, nego su na pamet pisali koliko su građani potrošili, pa se građani tu bunili. Šta da vam kažem? Sami ste rekli, ako je moguće da neko bez motike, bez mašine, bez rada, bez angaža, bez projekta, bez ovo, zaradi 100 miliona evra, kapa dole, da reći, mi smo
mafijaška država, ovde samo mafija možda prođe, sve drugo propada i tako dalje. Prema tome, to pokazuje ozbiljnost jedne države. Ja sam bio u jednoj vladi Koštuničinoj nedavno, baš kad smo sedeli i pričali. Znate koliko? U toj vladi je sedelo 10 doktora nauka i 2 magistra tehničkih nauka i 10 doktora nauka. I najelitniji pravnici, najelitniji ekonomisti, koji je bilo sramota da se pojavi neka afera. To su ljudi od imena, od prezimena, od porodice i tako dalje. Danas, vi ne znate, dolazi nam premijerka za koju niko ne zna odakle, pola žena tu, bila u naledu. Naled zna se šta radi. A ona je to imala, ima neke škole tamo, neke kurceve koje mi ovde nemamo, ali ona ima. Ona je došla da nas približi Evropskoj uniji. Evo, šta dalje da objasnimo? Evo, ja sam malo čas i računao ovako usput nekad. 6 ljudi u vladi je iz prethodnih nekih ministarstava, vlada, državnih sekretara, iz DOS-a. Sada u vladi. Da li vi verujete? Ljudi iz Rio Tinta u vladi, o energetici odlučuju. Prema tome, kud smo mi krenuli i kud smo pošli, ja ne znam. Gde ćemo stići, vidjet ćemo. Prema tome, sam misli, evrointegracije. Ja se sećam ove Tanje, ona je ministarka sad za evrointegracije, ona je bila sa mnom u nekoliko vlada, bila je za evropske integracije, za kancelarija za evropske integracije, sad se zvala, nije bilo ministarstvo. Kad se nje neko setio posle 20 godina da je ona najbolja da se vrati, a ovi svi se zaređali i ništa nisu uspeli, i ona počinje od nule i dovela neku decu, sad ona im predavač, ona je napravila neke agencije, sad imaju neke za evropska, ne znam, evropsku politiku, ima, šta sve nema tu i tako dalje. I Tanja, ja sam mislio, izgubila se, tako da je nije zakačila korona, hvala Bogu, nije, vidite, žena živa i zdrava, ali vraća se nazad. Dinkićev kabinet ceo je tu. A Dinkić je razbio DOS. On je bio glavni koji je ubacio kosku između Đinđića i Koštunice i na osnovu toga zauzeo poziciju. I sada on je glavni za financije u državi. I senke vodi se financije. Da ne zamaramo narod činjenicama, ubiše predsednika. 258. put atentat, ubijaju ga čoveka non stop. Kako se on od toga uspešno obrani? Kako vama to izgleda? Ja imam neke prijatelje koji su jako dobri i bili su sa mnom i u protestima 5. oktobra. I evo njih jedno 200. Među njima neki čuveni, što je vozio tad i kamion, Čupo, zvali su ga, svi ga znaju, moji Čačani dole. Došli ljudi, dobrovoljno mole me, hajde pravi nešto da čuvamo predsednika. Kad ovi ne može ga sačuvam, kao deca, hoće ubiram predsednika, čoveč. Neki sa Voždovca, ne znam, pa neki sa Vračara, pa ovi, pa Belivuk, pa ovi. Ljudi, taj mi ozbiljni ljudi, da uzmemo stvar u svoje ruke. Ne damo predsednika. Pa kako? Sam si ubio nam predsednika. Pa koja bruka za Srbiju? Ko će da odgovara za ove pare, za ove kredite, za ove tajkune, za ove jade što su bili? A predsednik mora da odgovara, bre, ovde mu se sudi sutra. Ako je nešto pogrešio. Ako ga sutra smene jedan dan, vidjet ćete vi, bit će tu mnogo odgovornosti. Znači, to ne do Bog da nam neko ubije predsednika. I ode predsednik, ode sve, kao što su nestale kiparske pare, tako nestalo i ovo, središe Burko, Vučić, središe ovo, sad da vidimo da neko položi račune. Koliko se Srbija zadužuje mesečno? Ko će to da vrati? Ko je odgovoran? Ko daje nalog? Ko je dao nalog da se pravi tunel ispod Fruške gore? Pa jedino brdo u Vojvodini. Možda obiđete autoputom s koje hoćete strane i dostane ta lepa planina Fruška gora da se gleda sa autoputa. Možda s leve strane, možda desne, gdje hoćeš. I vi pravite tunel 3,5 km
bušite jedinu planinu od Atera, hoćemo tunel najveći u zemlji, ma koliko košta da košta. Kako će tu para s opere da se uradi, da se završi i tako dalje. Koji će saobraćaj da ima taj autoput? Nikakav. Evo ja sam sad došao autoputom. Da li verujete? Evo, ovo danas. Zatvorena jedna cev tunela Brđani, zatvorena jedna tunela Šarani. Obe se rekonstruišu. Pre toga je bio zatvoren Savinac, ovo je zatvoren. No bre, autoput pušten pre neku godinu, ljudi, što se brukate bre, što se brukate, kakve rekonstrukcije mesecima traju. Asfaltira se put, krpi se. To kao kupite novo delo i odete kod... Da vam... Bezecuje, kako naš narod kaže, nove pantalone. Pa to je katastrofa. To je katastrofa. Ali eto, to se radi.